Cilj projekta je doprinos uključivanju ugroženih grupa stanovništva u socijalni i ekonomski ciklu zemlje, kao i smanjenje siromaštva među ciljnim grupama. Akcenat je na obezbeđivanju boljeg pristupa tržištu rada za mlade i druge lokalne ugrožene grupe stanovništva. Projekat će se realizovati u 19 opština i gradova u Srbiji, među kojima je i grad Šabac. Projekat finansira Švedska razvojna agencija i predviđeno trajanje projekta je do kraja 2020. godine. Švedska razvojna agencija je predložila Šabac da bude jedan od učesnika ovog projekta. Pored toga, oni su sagledali naše prethodne iskustva na drugim projektima. Pored toga, Šabac ima sistem upravljanja otpadom i član je sistema za upravljanje otpadom u Republici Srbiji i iz tog razloga je Šabac izabran da bude partner. Kao grad ulažemo velike napore kako bi se smanjila nezaposlenost, a ovo je još jedan korak u korist mera koje sprovodimo, istakao je predsednik Skupštine grada. Svaki projekat ili svaka saradnja koja dovodi do smanjenja broja nezaposlenih za grad Šabac je od velikog značaja. Jedna je stvar promovisati nova radna mesta ili stvarati bolje uslove kako bi se otvorila nova radna mesta, ali takođe borba predstoji da se ta radna mesta popune, to jest da svi ljudi dobiju šansu da rade, jer nismo svi sposobni jednako da na tom tržištu rada i konkurišemo. Tako da imaju osetljive grupe koje svakako ne mogu ravnopravno konkurišu za ta radna mesta i ovaj je jedan projekat koji upravo treba da osposobi te ranjive grupe da što lakše nađu posao. Do kraja godine planirana je izrada studija o potrebama socijalno ugroženih grupa u saradnji sa Fakultetom političkih nauka u Beogradu. Na osnovu nje definisaće se potrebe i uskladiti komponente samog projekta kako bi se početkom naredne godine po potpisivanju ugovora otpočelo i sa realizacijom.